U osnovnoj školi Radoje Domanović u Nišu našli su sjajan način da pobegnu od virusa. Kreirali su male letnje učionice na otvorenom, gde se đaci osjećaju daleko bezbednije. Ovaj prostor je i onako bio nekako neiskorišćen. Držale su se uglavnom časovi biologije ili nekih izbornih predmeta, ali sada su zaista prave takozvane letnje učionice, učionice na otvorenom. Bilo je lepo zato što smo u prirodi, a u prirodi se mnogo lepo osjećam. Mislim da je nastava, da je bolja nastava ovako napolju, u dvorištu, zato što dišemo lepši vazduh. Pa lepo je ovde u prirodi, lepše nam je nego u učionici. Škola je pretvorena u 15 učionica na otvorenom, a po potrebi obezbedit će se i više. Takve okolnosti trajaće sve dok vremenske prilike to budu dozvoljavale.